kavaljera. Da, da, možete vi samo da meni ponudite, ova gospodin je to nešto. Možete da me otključite, ja moram do vice. Šta da? Do vice, ali ne mogu da vas zamaskati. I šta sad? Možete da me otključite, tu je negdje ključ. Čiji? Pa ovdje, ovdje, od, kod ormara, od, od ovih, ovdje, ovdje. A šta je tu? Pa se izvam još šeg, zato što sam izlazila, ali do 7 sati ne mogu izaći, doći. Pa ne smijem se ja tim baviti, zato. Ali nije će ništa, samo ću ja brzo, neću onda skontati dok ja izađem i vratim se. Možete vi samo da nađete ključ. Ovo bit će me čovjek, brate. Tu je negdje ostavio, ali možete malo... Kako će ja daći ključ, možete da? Samo tu malo prerodite, tu je negdje on ostavio, možete? Ja moram stvarno uvijeti, neću možda do 7 da izlažim. Ja jedino da vam donesem posudu i daj dalje pa da vidim. Ja drugim ne znam, ne znam kada čak. Pa samo tu prepravašta, evo ima... Kako ću ja znaći ljudi? Nije će on iz konta doći, on nek u 7, ima još sat vremena, ova isto otišla, pa još neke stvari. A što te znam zvezo? Pa zato što sam izlazila. Kako, pa kako se zvezo? Pa ništa izađem 5 puta, 6, šta se popričam s prijateljstvom. Gdje ću ja daći ključ, zlata moja? Ma tu je neki. Ovo duši, da jesim se ja dao. Pa evo, ja vam odgovorim. Pa gdje, gdje? Ma tu negdje. Pa kako tu, nemojte me zepa. Jo, izgleda, izgleda sam, eno ovdje ima jedan čim se. Evo dole, ispod ovog plavu. Evo ovo, šta je ovo? Nije, to je veliko, evo tu dole. Ovo nije nema sunce, kada ovo. Nema ništa ovdje. Jel ima tu, eto, nešto vidjelo? Nema ništa, ima ovdje nešto. Jel, tu je taj. Joj. Možete samo, brzo ću ja, neće on ništa skontati, neće on ništa skontati. Samo to, može. Ako ja to znam? Ja li se da je znam? Može. Evo mi ga. Dobar dan. Ja dobijem neki materijal, a moram je djevojka da zvesim. Moje ovo. Došli. Prolazi. Prolazi, da. Nije donio sam ovaj materijal djevojka, nek da mogla. Šta, opet iste fore? Pa ništa, nije. Ona vas zamolila. Ja. Kako je mogla da vas zamoli kad je bila zaključ? Ne ona, nego djevojka na ulici. Imala je ove stvari, evo dodila zapravo. Gospodine, ja. Kako možete da ulazite u tuđe kancelarije? Nemojte da spadite, da nije gospodin. Sedi dole! Čekaj da pita, ovo govori čovjek u jebu, stani ti. Sedi dole! Stani da odgovori čovjek, zemlja će. Da ja vama uđem u vašu kancelariju. Pa da vam objasni kako su vaše kancelarije. Da sam čovjek pošten. Jedna dama tamo kod kapitola. Ne kažem ja da niste pošteni. Ona je problem. Nisam ja nju vidio što nije uvijek. Ona je problem. Jedna devojka tamo na ulici je bila. Ma kakva devojka na ulici? Pa nije ona, nego devojka druga na ulici je bila. Brale, brale. Nije gospodin ništa. Sedi dole. Mora da bude vezana. Ja zašto ste otključani? Meni pravite problem. Hoću u WC. Ma kakvi WC bre, vadi se na tu foru bre. Ja se opet na istu foru. Pa ništa ja... Šta ako izađem 5 minuta tu sa prijateljicama? Zemljače. Zašto ga zoveš? Zašto ga, šta, lupala na prozor, lupala, vikala, šta? Nije, volan, nije ona, nego druga devojka me za ova dva paketa. Ma ne može da bude druga kad je ona zaključena, kako može da bude druga? Pa s njom sam ušao, već koje, kako zove? Ne, ušao sam sa onom vašom. Kako se zove ta? Ova, tu, ma, tu, koja bre, koja druga, nema druga, nema. Pa Ana, što radi nema, ti, nema, ona je nema, ti si tu, ti, i napravi to kao što treba. Molim vas. Ja. Zaključajte i moram ušli. Dolazi u kancelariju, ne opet ću se pohvaliti. Ali što ima veze ako ja izađem tu na 5 minuta? Sedi bre dole, sedi kad ti kažeš, što se ti mešaš? Što zoveš ljude bre, što me sramotiš? A što ja moram da se... Što me sramotiš? Ja izađem tu na 5 minuta da popričam i to je problem. Zašto se deriš, zašto zoveš ljude s vama? Zašto se deriš? Pa zvala, zato što... To nije zvao. Vi ste sami ušli, vi ste znali da ima neko pa ste ušli. Kako nije zvao? Nisam, ja znam. Nego šta? Ja ovdje da vam objasnim i ne date mi objasniti. A šta, sedi dole. A vi me ne date da objasnim kako sam ja došao ovdje. Recite mi zašto ste je otključali, zašto, zašto? To je moja kancelarija, ima da prani što... Pa će gledaj budenje. Ne znam, ja ne ulazim u to. Aj pitajte zašto je zaključio. Pitajte. Pa zato što izađem tu sa prijateljicama, ko razgovaram... To mene ne zanima. Zašto da zaključio? Razumije? Pa nije pravno da me zaključava, ne treba da me zaključava. Ja sam ovdje sad žrtva budalještine, ti. Ljeljače, izvini, nemoj me dirati, ja... Ja ću moći pašati. Skrivena kamera.